velikim je čast i zadovoljstvo smo danas ovdje na tradicionalnom ovogodišnji prijem, da sam u prilici da ispred gradske uprave svoje ime poželim sretne praznike, mnogo uspjeha i na ličnom i porodičnom planu i da nastavimo u ovom svetu u kojem smo do sada radili svi zajedno, a ja se nadam vrlo uspješno, u jednom objektivnom informisanju svega što se događa kako u gradu, tako i u regionu. Naglasio bih ponovo, samo kratko, da je 2017. godina po mom ličnom uverenju i uverenju mojih saradnika bila uspješna godina, jer smo uspjeli da više decenijske započete projekte krenemo u realizaciju. Znate sami da smo krak više od četvrt veka je početak radova od kompanije Vojvodina put još 1990. godine, nakon smo prošle godine uspjeli da pokrenemo taj projekat, zahvaljujući prvenstveno Vlade Republike Srbije i rešenosti predsjednika Aleksandra Vučića da pomogne Subotici u svim tim nezavršenim projektima. Ne radi se samo ličnog kraka, tu je i naravno pozorište. I za sljedeću godinu su također odvojena značajna sredstva. Znači, prvi funkcionalni kilometri na ličnog kraka su napravljeni. Napravljene je Subotica jug petlja, također petlja da se pruži tok na Pipovačku putu. I za sljedeću godinu je odvojeno oko 800 miliona dinara za nastavak radova. Što se tiče pozorišta, ove godine smo uložili oko 62, sada je još 50, u toku smo najbolje ponuđača, a za sljedeću godinu je planirano negdje oko 500 miliona dinara. Izuzetno smo zadovoljni sa načinom pristupa i funkcionisanjem te vertikale od lokala ka pokrajini i Republici. Mislim da to do sada nije bio slučaj. Industrijska zona, proširenje industrijske zone je također u toku, imamo novu kompaniju Kaminada. Kaminada je kamen temeljac je bio pre nekoliko mjeseci. I očekujemo zaposlenje još oko 120 ljudi. Sami znate da je proširenje i Continental kompanije koja je označena za ovaj grad i Ametnika Biznis Kampusa će doneti u narednih 5 godina također novih radnih mesta, računa se na oko 500. Ono što u budućnosti ćemo raditi, što je prioritet ove gradske vlasti, ovog tima koji predvodi, jeste naša banja na Žise Blavci. Ove godine je uloženo oko 130 miliona dinara, 80 miliona eura na rekonstrukciju letnje terase, velike terase, velikog parka u zaštićenoj zoni, raznih sportskih terena, igrališta i nastavit ćemo u tom temu. Ono što je potrebno, potrebne su nam još značajnije investicije, jer je Kvalić označen kao jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije u među 5 destinacija u našoj državi. A u Vojvodini, u pragu sa Fruškom, dakle, Palici i Fruška Gora su nešto što će se ulagati u Vojvodini, a u 5 destinacija smo uspjeli. Znači, za sljedeću godinu će biti izločen i odvojeno sredstva iz budžeta grada, da ćete vidjeti sami, znači, kada je budemo nosili. Grad će odvojiti preko milijon evra. Očekujemo da isto toliko opredele i Republike i pokrenu na sljedećoj godini i da započnemo sa izgradnjom spa centra, wellness centra, kako god ga zvali, potrebno zatvorenih bazena i na tome ćemo insistirati u narednih 2-3 godina. Projekat nije mali, projekat je vrlo značajan i zahtjeva velika sredstva, ali mislim da uz pomoć opet Republike i pokrenut ćemo to i realizovati. Također očekujemo i značajnog investitora na Palić sljedeće godine, to je nešto što dobro nismo predstavili, mislim da će u aprilu početi sa radom i imat ćemo čime da se pohvalimo. Subotica u ovom momentu gravi napred, to što se prijema, vidite i sami da su prihodi samo od poreza na zarade porasli za skoro
10%. Što znači da je sve veći broj zaposlenih ljudi. Ja znam da mi umorimo, mi čak i sad, nekom situacijom, da je dosta mladih ljudi, oko zaposlenih ljudi u zapadnoj Evropi. Ali isto tako, smatram da je taj trend malo i zastao i da ima veliki broj ljudi u Subotnici za koje još moramo da obezbedimo radna mjesta i da to svedemo na ispod 5%. Sada smo neki 7% nezaposlenosti. Taj trend će se zaustaviti samo ukoliko mi kao lokalna samouprava budemo vodili računa i obezbedili egzistenciju za naše najugroženije građane. Ja vas više ne bih davio, mislim da smo dosta pričali oko ove godine. Zahvalio bih se još jednom i poželio sve najbolje u nas u 2018. godini. A sada da ćemo je zajednici teme i da ćemo ovo sve koje se vrati. Üdvözlöm a sajtó és a képviselőit, nehéz a polgármester után már beszélni, de amikor Szabadkáról beszélünk, tudjuk, hogy három nyelvű hivatalos nyelvhasználat van, ezért az nyílt viselkedés médiának és a sajtónak, a jó magam is az önkormányzat nevében meg szeretném köszönni azt az objektív és folyamatos tájékoztatást és az óriási munkát, amit végeztek az idén közösen velünk az önkormányzati vezetőséggel. Ott voltak mindenhol, ahol a szabadkai vezetőség bármilyen lépéseket és feladatokat oldott meg. Ezt a jó együttműködést és ezt a sikeres munkát szeretném önöknek is megköszönni. Ugyanilyen sikeres együttműködésre számítunk az önök részéről is a következő évben, és tud mondani mindenkinek, akár a magánk és a professzionális életben és az elkövetkező időszakban sok sikert, különbözőséget, boldogságot és boldog új évet kívánok mindannyiunknak.